Oje. Bole, ja sam, Ema. Došla si! Ajde, otvorimo. Tata je rekao da nikome ne otvaram. Meni možeš da otvoriš, ti i ja smo drugari. Tata je rekao da je tvoje ime skroz zabranjeno. E pa onda si već prekršio jedno pravilo. Da sam znala da te doveo od bake, odmah bi došla da te vidim. Nemoj da ideš, molim te. Ajde, sedi tu. Vidi, ja sad moram da idem i neću neko vreme biti tu. Ali, donela sam ti poklon. Ajde, Bole, otvori. Šta ti radiš ovde? Pa je ozdravio. Da ume da priča, sad bi ti rekao Janjo, zdravo, zdravo. Moći će da leti. Naravno, naravno da će moći da leti. Pustit ćemo ga lepo kad se ti vratiš iz vrtića. Važi? Ne, moram da ga pokažem drugaricama i Dunji. Pa ne, može srećo, tatina. Pa to bi već bilo maltretiranje za jednu ptičicu. Znaš. Ali evo, ovako ćemo. Pustit će ga tata i snimit ću ga telefonom kako leti, pa ti taj snimak možeš da pokazuješ drugarima. Važi? A? Ali mama vrabac je da ga traži, ona živi u vrtiću. E, baš u vrtiću živi? Da. Ajde onda ovako, tata će u nekoj pauzi da dođe do vrtića, pa ćeš ti i tvoji drugari zajedno ga pustiti. Važi? Da! Pošto tog vrabca lečiš kao da je drug Tito, Janjo, ja te vodim u vrtić. Ajmo, Dušo. Ćao, tata. Zdravo, sine, zdravo. Doviđenja, tašta. Da. E, bliže od ovoga ne može, ljubavi. Pa, stvarno, mogao si do igraonice da me odvedeš. To ako hoćeš, mogu te prenesem preko praga, nije mi problem. Čujemo se posle. Okej. E, ček, Dunja, stani. Šta sam zaboravila? Zaboravila si najvažniju stvar. Te poljubim. Ajde. Si ti normalan? Deca nas gledaju. A dobro, gledaju šta? Ti si moja žena, šta? Ne, ja sam na poslu i ja sam samo svoja. I još uvek ti nisam žena. Nisi, lutko, još nedelju dana, a onda si moja i pred Bogom i pred zakonom. Šta pričaš? Kakvih nedelju dana? A to je prvi slobodan termin kod matičara. Si ti ozbiljan, Zaviša? E, molim te, nemoj da me zoveš Zaviša. Drugo, šta fali, bro? Šta, imaš neke druge planove za nedelju? Ne, nego nemamo ni salu, nismo se dogovorili oko benda, ja još uvek nemam ni venčanicu. Ja ne znam o čemu ti pričaš. Pa samo se ti opusti, šećeru, sve je sređeno. Našo tvrdi, rezervisao sam salu, dogovaram sa bendom, kaparisao sam, sve je gotovo. E, ajde sad lepo pozovi, kaži da otkazujemo i da ćemo se javiti kada se budemo zajedno dogovorili. A što mi to radiš? Što si... Ja mislim da je tebi svadba poslednja rupa na svirali. Ne, to mi je najvažnije. Ali trenutno imam toliko posla da nemam kada razmišljam o tome. A da, nije tebi lako, znam. Treba se igraš sa decom, pa treba da spasiš ptičicu, pa da je odneseš kod Tome, a ja da ga duvam, jel? Znaš šta? I meni je venčanje veliki stres. Što je tebi stres, šta? Zato što sam oduvek o tome maštala i hoću da bude super. A biće, bre, ljubavi, biće Hollywood, nemoj da brineš, bre. Samo nemoj da se razvlačimo ko žvake neke. Neću se ženim pred penziju. O, nećeš, budalo jedna. Ajde, molim te, strpi se. Sačekaj da završim ove poslove. Lola mi je bacila na grbaču gomilu stvari. Čim to završim, posvećujem se samo venčanju, obećavam. Dobro, čekaj, šta imaš da završiš? Šta? Koje poslove? Ma, uvalila mi je da nađe majstora da popravi ljuljaške, da podmaže klackalice, most se ruši, ispadaju šrafovi. A neće nijedan majstor da dođe da popravi te sitnice. Sad sve ja moram sam. Čekaj, pa imate vi domara ovde?
Ne, ja sam i domar, i mama, i tata, i vaspitačica. Pa što ne kažeš, bre, da te to muči? To ti je završeno, ljubavi. Ti znaš da tvrdi sve zna da popravlja, bre. Ja sam imao peticu iz tehničkog. Ej, ja rekao, ko zna šta je, ništa. Raskloni decu, idem da donesem alat pa da pravimo svadbu. Ajde, zato, ajde, idemo, radimo. Zdravo, Petra. Tata, vidiš šta mi je Ema kupila? Sjajno. Kupila si mu igračku s kojom bi mogao da me konačno izludi do kraja. Zašto mi nisi rekao da si ga doveo od Koviljke? Nisam hteo da te smaram. Imaš mnogo posla. Putuješ u Beč. Onda mi je jasno kakvi su rezultati DNK testa. Skoro sam zaboravio nešto napisati u pismu preporuke za tvog novog šefa. Krade uzorke, kose, kože, nokte, lažno se predstavlja. Ne poštuje tuđu intimu, ali imaš sreće, to sam zaboravio. Šta je on? Pismo preporuke za tvog novog šefa. Nisam to tražila, ali hvala. Ema, ja sam najbolji šef kojeg si ikad imala i kojeg ćeš ikad imati. Hoću palačinku. Rekla sam ti da moram da idem, ali evo, tata će ti kupiti palačinku. Ne, hoću palačinku. Bole, Ema sad mora da ide. Kad letiš? Sutra. Ćao, Ema. Srećan put. Ti si kriv. Mi je drago da vam se sviđa doručak. Ja da čekam da dođe vreme užine. A tek ručak. A za večer nema piće. Dobro, bre, šta kukate, kuko neke narikače. Neka deca bi ubila za oca koji zna da kuva kao ja. Pa dobro, tata, volim mi picu. I grašak, i viršla, ali ne svaki dan. Dobro, kad završimo s doručkom, Peki, ti sklanjaš sudove, a Fiki, ti možeš da upakuješ užinu. Važno? Otko to? Pa, vreme je da se neke stvari promene u ovoj kući. Ja imam prečas. Aj, ja moram da krenem ranije. Treba da vratim neke knjige u školu. Boga mi mislim da su talenat za izvlačenje od kućnih poslova definitivno nasledili od tebe. Slušaj, ja ću da odvezem klince, pa ću da se vratim. Da te vodim na ringišpil. Pa če ja na ringišpil? Što ne promenite tu glupu šifru? Svi znamo da pričate o seksu. Ne pamtim kad sam se ovako naspavala. Gde si, bre? Ja spavao sam ko beba. Beba? Bubi? Molim. Matija nas nije budio celu noć. Nije, pa i on je spavao, Bubice. Bubice, da se on nije razboleo. Šta pričaš? Da pogledam ja na internetu šta to znači. Da vidim da li je to normalno. Ne, ovo nije normalno. Da mi da gledaš nigde, šta ti je? Viš kako lepo spava. Vidi ga. Isti moj ćali. On je mogu da spava na klupi. Sam ti pričao kad su ga pijenog jednom našli... Jeste ti njemu dao da pije? Ne,
bre, si normalna, šta ti je? Ne sme da pije pre treće godine. Nemoj, Bubio, se šališ s tim. Pa neću da se šalim s tim. Prosnice, da ću sad te pojedem, ali definitivno. Je ti jasno to? Ko je to? Poštar, pusti ga. A Bubi, možda je geometar? Ne bre, zvao me geometar, nisu nalazi još gotovi. Borice, otvori. Šš, nismo tu. Borice, otvori, ja sam. Moram, nema je. Ma, ne, ne moraš. Pa moram! Bubi. I meni sad malo žao. Pa daj, de... Janjo, ne žuri, Janjo. Dama nikada ne žuri. Dođi, stani ovde. Moraš da se dovedeš u red. Red je najvažniji. Zapamti to. Janjo, red je najvažniji. Dama uvek zna šta je red. Mini baka Ruža. Tako je. Dobar dan, zdravo, Janjo. Ruža, Ruža sa neurologije, Janjina baka. Da, drago mi je. Vi ste, koliko se sećam, direktorka ovog vrtića. Tako je. Boga mi, red u kući, red u glavi, što bi moja majka govorila. Meni je baš drago da i vi, Janje, tako vas pitavate. Da, vaša majka je očigledno bila mudra žena. Kod mene je red najvažniji. Da, o, gospođe Ružo, da su nam svi takvi, gde bi nama kraj bio? Da, pa čvrsto vi držite ovaj vrtić, zaista. Ja sam uvek govorila, ovo je jedan od najboljih vrtića u gradu. Zaista? Da. Baš mi je drago što ste promenili mišljenje. Ne razumem. Pa zato što imam informaciju, navodno Janje je jedna od vaspitačica rekla kako vi niste baš zadovoljni ovim vrtićem. Pa vi ste iskusna žena. Ja sam. Pa nemojte verovati svemu što kažu. Deca. Vaspitačica. Pa ne znam, valjda je istina negde između, a? Za mene ne. Doviđenja. Miona! Je li sve spremno? Spremno. Evo. Jesi dobro? Dobro, dobro. Ajde, ajde. Rigišpil je spreman. Zagreo se još samo da se zavrti. Ajde, požuri. Jarebice moja. Domaćice moja. Krofnice moja slatka. Sad će ora olešina, kokoškice moja usamljena. Šta mi zovem u sobu, a? Ne, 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 ovdje ćemo, sedi. Na trosedu, a? Tako je. Može, to mi se sviđa. Evo, možemo i na trosedu, žmuri. Samo žmuri. Ringišpil će da radi, gde god da ga staviš. Nemoj da varaš. Neću, možemo i na naslonu. Može. Možemo i na stolu, možemo i na rebice moja. Samo reci je, šta je? Hajde. Koliko još da gledam, kad ću da gledam? Spremna sam. Da. Šta je ovo? Pa neću valjda da pišem pismeni sastav o Ringišpilu? Ne. Pišemo spisak poslova u kući. Ja pišem moj spisak, ti pišeš svoj. Čekaj, nećeš valjda stvarno da poslušaš onu budalu psihijatra? Mlado. Dobro, dobro, evo, pišemo, pišemo. A posle Ringišpil, a? A! Nećeš ga, majci. Svaka čast, mladiću. Hvala. Ne, zaista posmatram vas kako to radite, tako pažljivo. Vidi se da ste dobar majstor. Da vam kažem, gospođo, šta tvrdi za šrafi, to Bog otac više ne očrafi. Zove ti se tvrdi, jao Bože, kako živopisno ime.
Dobro je znati da u ovom vrtiću makar neko zna šta radi. Što, šta fali Leptiriću? Bolje je reći šta mu ne fali, ali ako sad počnem, neću završiti do večeras. Ja sam mislio da je ovo najbolji vrtić u gradu. Pogledajte šta imaju deca, ovu osmatračnicu, ove kuće za indijance, imaju ovaj most, vidi koliki je. Ja da sam imao ovakav vrtić, dokle bi ja dogurao u život. Mladiću, verujte mi, ja radim na odgovornom mestu u bolnici. Jednu stvar ću vam reći. Vi bi mogli da popravljate od rentgen aparata pa sve do otvorenih preloma. Zaista. E, pa to je tačno. Ja sam stručnjak za prelome i otvorene i zatvorene. Vi ste duhoviti. Ovo je Ema katastrofa. Ja ne mogu da verujem. Pogledaj tvoje krave. Jel se ti direktno izlažeš suncu ili šta, ne kapiram? Ne može tako, ne može. Kosa mora se neguje. Ja stvarno nisam mađioničar. Vidi, kako da je sad od ove slame napravim svilu? Te nisi mađioničar, bre, ti si čarobnica. Ti si moja zanosna Kirka. I jeste Kirka, stvar. A? Ko? Pa Kirka i Odisej. Nema veze, nije možda. No, reći. Jo, Gorice! Jel vidiš kako ti kosa plače za nebom? Ti imaš mozak, ja ne mogu da verujem da ti ne možeš da zapamtiš tri osnovna pravila. Maska, regenerator, frizer. Tap, tap, tap. Maskar. Maskara za oči, to i to treba da staviš. Gorice nije uopšte toliko strašno. Kako nije strašno? Nije. Stavljala sam pakovanje kad je bio Petru rođendan. Kad je to bilo? Pa to je bilo pre 10 meseci. Dobro, dosta više o Petru. Zbog njega imaš takvu kosu. Ništa mi ne fali. Kako ti ne fali? Ti vidiš kako se ti oblačeš, sve nešto crno, mračno, na lice stavi neke boje, malo šminke. Kad si videla poslije put šminku? O kosi da ne govorim, ima skandal. Skandal. Ja. Dobro. Ne, znaš šta, sve ovo ti dozvoljavam zato što sutra idem u Beč. Ni! Stvarno? Bravo! Šta bre sutra? Pa rekla sam ti da sutra idem. Rekla si da ideš, nisi rekla da ideš sutra. Gorice, moram da idem da radim, ne mogu da me čekaju tamo. Da, Ema, ali ja sam mislila da ti to Petru teraš inat. Što je potpuno okej, okay. Ja podržavam. Ali ne, ti uvek moraš nešto da izmisliš. Možda bi mogli da mi pomognete? Oko nekog poslića, treba nešto da mi se fiksira. Znači šta, ja imam drugi biznis. Ja se bavim transportom, eksport, import ljudi i robe. I meni ovo dođe ko neki hobi. Prvo moram nešto da fiksiram, a posle, ja kad se dogovorim sa svojim ukućaninom, imaćete puno toga i da prevozite. Dobro, možemo se dogovorimo. A prvo za ovo fiksiranje, znači? Dogovor? Dogovor. Daćete mi vaš telefon? Privatni nikom ne dajem, ali pišite poslovni. Nema nikakvih problema, kako beše Tvrdi. Tvrdi. Tvrdi, o Bože, kako divno ime. Tvrdi, Tvrdi. Sa velikim da. Bubice! Ej! Dođi. Kaži. Bubio, ne ide sutra u Beč. Ja, znam. Šta znaš? Znam, pa. Šta se smeješ? Pa ne smijem se, ne ošte znam, brinem i ja, ali mislim što, to je super. Pa šta je super? Hoće da bude super tamo. Ti normal? Pa dolazi će ovde, smiri se, šta ti je? Ma mirna sam, nemoj da mi govoriš da se smirim. Okej, vidim, važi. Okej. Baš vas briga što meni niko na dedetovu proslavu neće doći. A Gorica ko kaže da neću doći? Pa to sad tako kažeš, a znam tačno. Kad te tamo gurnu u neku rupčagu, pa te upregnu ko konja, kad će dođeš? Dobro bre, Gubi, znaš šta? E, Beč preko sveta, šta je s tobom? Dolazi će, mi je potrebna promjena, jel tako? Pa ja ću da je promenim. Evo, ja ću styling da ti izmenim iz korena. Sve, u fulu, garderobu, u šminku, na šta mogu od kose ti napravim? Čudo! Sam bukvalno mađioničar. Meni samo nije jasno zašto si me onda nagovarala da idem na taj razgovor za posao. Pa jesam, Ema. Ali nisam te nagovarala da ideš 5000 km daleko. Uj, bre, 5000 km. Pa nema ni 600 km do Beča, šta je s tobom? Gde ćeš ti? Pa idem da prošetamo malo, da malo udahne vazduh, ali evo da se uspava, pa ćemo da krenemo. E, znaš šta, Ema, nešto razmišljam. Slavić. Baš ono, velike promjene. Ipak je druga zemlja. Jeste blizu, ali radikalan rez. U životu. Beč je divan, stvarno, samo dosada, presterila nekako. Ne, švabe, ne. Sve ovako. Šta je sad po tebi, a? Dobila sam posao tamo, idem i to je to.
E, evo, što bi naša Gorica rekla? Meni je život dosadan i ovde, pa što ne bi bio dosadan i u Beču? Bezobrazno. Dobro, jeste, pravo se. Ajde, sreće ti. Ajde. Ajde. Jao, da, sad sam se setio. Ne, razgovarao sam sa Petrom. I on se kaje. Njemu je žao što ti je dao otkaz. I, znaš kakav je on, misli. Želi da mu se vratiš. Rešila sam, idem, to je to, kraj. Važi. Ajde, drste. Ajde. Ajde. Ćao. Ćao. Pisi nam. Hoću. Ajde da me središ. Pa ja mogu da idem u Beč, ali neću. O, Zdravko. Dobar dan. Dobar dan. Kako je? Jesu li tehnike za smirivanje pomogle? Pa, ona sa udahom na nos, a izdahom na usta, to jeste. Pa dobro. Ali ona je stop terapija, to vam ništa ne radi. Zašto? Pa, kako sam sebi da pljesnem rukama, da se trgnem kad znam da ću da pljesnem, razumijete? Evo, zaboravila sam kako ste duhoviti. Šta vas muči, Zdravko? Svašta mene muči. Prošlost, uglavnom. Onaj događaj? Da, ali ne samo to. Dobro, vi znate da ja nisam baš otvoren čovjek, jel? Pa niste ni previše zatvoreni čim ste ovde. Jedan događaj kad sam bio mlad je uticao na mnogo toga. Ali ne znam da li sam spreman još o tome da pričam. Dobro, ako niste spremni da pričate, recite mi bar kako se osjećate vezano za taj događaj. To je to. Klinci, navalite. Polako, Koki. Smiri se, sačekaj svoj red. Polako. Koki, prijatelju, dame imaju prednost, a posle mi mužjaci ulećemo. Kapiraš foru? Naučit ćeš kad porasti. Divan si, hvala. To mi sve žene kažu, kao divan si, tvrdi, obožavam. Šta ti je? Dečice, stigao vrabac. Donio si vrabca! Doneo, doneo, pogledajte, ha? Jel ozdravio? Ma da, kao novi je. Možda ga sad mama pronađe. Šta će on ovdje? Pa vidiš valjda, doneo je pticu koju smo pronašli. Pticu, jel? Danas picu, sutra glistu, preko sutra nosoroga, dokle bi više ono. Smiri se. Jel može da uđe da pusti vrapca? Ma ja sam ga samo donela, vi ćete. Pa neka ga pusti onaj ko ga je spasio, jel može tako? Dunja! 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 Nije, ja mislim da je to pošteno. Ajmo, dečice, ajmo, dečice. Ajmo, dečice. Dunja! Kornjača u lotosovom cvetu. Ma nemoj, gde da nađem lotosov cvet? Ja ne znam kako neko može da voli matematiku. O, drago mi je da je interesovanje za nauku i dalje ostalo na visokom nivou. Toliko je dosadno da izvlači lepotu iz mene, ubija je. Zato je sreten prelep. Zaklati kokošku. Mama, baviš se vrađbinama. Sigurno te zanima koliko dugo ćeš živeti, kako ću se udati, za koga, da li ću biti bogata. Pile moje, ja ću jako dugo živeti, a ti se za sretena udati nećeš. A ti to planiraš da kuvaš kad on dođe? Da, šta fali da ću sve od sebe. Da mi naručimo neku hranu. Što, moja kuhinja nije dovoljno dobra za mališu. Zaklati kokošku. Kako iskopati krompir iz zemlje? E pa srce mamino, da si stvarno išla na onaj seminar o ženskim pravima, shvatila bi, naučila bi da su žene vodile celo domaćinstvo dok su im se muževi napijali po njivama. Ne bi da sam na njihovom mestu. Zato bolje knjigu u šake i mani se probi sveta. Znači, tako će izgledati večera sa sretenom. Samlećeš ga i onda poslužiti kao glavno jelo. Ja? Ja? Bože, Iva, kao da me ne poznaješ. Pa zato pitam. Srce mamino ne brini, bit će baš onako kako treba da bude.
Super. Kornjačine nožice na žaru. Ma nemoj, gde da nađem žar? Hajde, živaj! Što si ti tako srećan? Napako, ne bi bio srećan, čoveče, kad se ti i Miona pomirili. Vidi! A neka, pustio sam je, nek se malo živi. Mislim, nadam se da će da prestane sa tim glupostima i sa tim izmišljotinama. E, te socijalni staleži, te društveni rangovi, te emotivna inteligencija, te emotivno pamćenje, sa srećom u život, emotivna sreća i te gluposti, mislim. Opa, gazda! Opeglane košulje ponovo u modi. I polirane čaše su u modi, pa ih nemamo. Plinska boco! Oh. Što bre tako, to je Simče, bre. Pazi malo što pričaš čoveče. Osećam bes. I nemir. I bes. Jer i taj događaj je vezan za period srednje škole, možda? Ne, više za fakultet. Je li vas neko povredio? Jako su me povredili. U stvari, prvo sam ja povredio sebe, a onda su oni povredili mene. A ko su to oni? U stvari, on. Moj kum. Psihijatar je, znači, i pomogao. Bio sam u pravu. Ma kakav pomogao? Kakav pomogao? Kak je to, ta žena je zlo. Zlo čoveče. E, zamisli, molim te, ništa ti ne pomogne, uzme ti 50 evra. Zamisli ti, molim te, 50 evra. Znaš koliko ti moraš odiraš ti priredbi za 50 evra? Ma, no, čekaj bre, kako ne pomogne kad ste se pomirili, ne razumem. A te, šta ste rekli Miona, te na šta ste mislili Miona, a to ste hteli da kažete Miona, ko da je Miona smislila kuglu zemaljsku? To nije Miona glupa, pazi, to je moja sestra, mislim, ne. Vidi ga, čoveče, ne pričamo o Mioni, nego pričamo nam psihijatru Jasni. I ja mislim da njoj je falio na stvari. Da je falio klagija. Čim toliko mrzim muškarce. Okej, ajde, dobro, dosta više o tome, neću da pričam. Bitno ste zajedno. Živjeli, prekini više. Kad jednom pustiš ženu sa lanca, ne možeš da zaspiš celu noć od lajanja. Okej. Opa, nova košulja. Vidi ga što je fin. To si uzao ovu slim fat fit. Već si se izgužao, vidi. Lepo, lepo, vidi. Šta je uradio, kum? Znao sam da ćete to da pokušate da izvučete iz mene. Samo želim da vam pomognem. Da, znam, znam. Ja sam kriv. Počeo sam da pričam. Nisam spreman. Dobro. Šta mislite, kada ćete biti spremni? Kad završim jedan vrlo važan posao za mene lično. Ovih dana. Gde, gde ti bole? Šarmirao sam neku komšinicu da ga pričuvam. Čekaj, pa nisi valjda počeo da se kuraš po komšiluku da bi ti čuvali dete? Šta da ti kažem, nema žene koja nije pala na ovaj šarm. Ima, ima. Evo je, jedna radi ovde, druga ide u Beč. Valjda je stvarno pedalirala. Šta je vama? Ja sam njoj dao otkaz. Koliko puta treba da to ponovim? Da, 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 da. Bila je baš kod nas. Inače, Gorica je poludila što ide u Beč. Marko, ja sam je zvao da se vrati. Ali neće. Iskreno da ti kažem, možda i bolje tamo. A nek ide gde hoće. Petar Malbaš nije nikad nikog molio. Pa neće ni nju. Šta se gledate? Jeli, Petre, ćeš moći ti bez nje? Da si siguran da možeš? Ti to mene sad zajebavaš? Ne. Ja mislim da ona tebi baš puno pomogla. Od kad ti braniš žene? Da ti nije onaj psihijatar tamo s mučkom mozak? Šta ti je? Šta si poludo? Samo brinemo za tebe. Ja sam odlično. I neću više da čujem reći o njoj. Thank you.
šta radiš to? Ništa. Šta radiš ti? Pa gledaš u moj spisak. Ovo je tvoj spisak. Mm-hmm. Pa da, ja ne znam gde sam stavio ovaj moj papir, pa mislio sam da je moj. Evo, izvali. Jel baš moram da napišem domaći za sutra? Mhm. Ajde, srećno. Beče, u Austriji je došao. A šta sam ja rekla? Uostalom, on austrijski i ne zna. Oh, yeah. Jel ti želiš da ona ostane ili ne želiš? Papa. Da ili ne? Da, želim da ostane. Da, bravo, pa kreći čoveč, avion samo što mi poleteo, ajde. Tata, ja? Slušaj, gospođo. Ja novac za lebac ne zarađujem tako što po ceo dan sedim u ovom sobičku. Ja za 50 evra u pizzeriji moram dobro da se pomučim i da se oznojim. Ovo šta ti? Po ceo dan radim. Po ceo dan. I logično je da čovek dođe kući i da se odmara. A žena je ta koja radi. To svi znamo ceo život. Ovako ću. Sada moramo da trčimo koliko nas toge nose. Važi? Ajde, doću. Kao doću. Dobro, evo ja imam predlog. Ajde, da čujemo. Ti lepo radi u pizzeriji, ja ću da nađem drugi posao, onda kod kuće možemo zajedno da podelimo poslove. Ali čujete ove gluposti? A zašto mislite da su gluposti? Pa, kako zašto? Zato što ona meni hoće da kaže šta ja treba da radim i šta ne treba da radim. Grlila se s njim u ordinaciji. Molim? Razbiću ga. Dobro, nemoj sad da trčiš pred rudu, polako. A zaklela mi se da nimala ništa... Zaklela mi se da nimala ništa sa njim. Ma, verovatno i nije. Ne treba to da te muči. Kako bre da me ne muči kad me Verenica vara? Ma, ne lupaj. Od drveta ne vidiš ovo. Nije tvoj problem Dunja. Tvoj problem je Toma. Ema! Ema! Stani! Doći po. Stani! Čekaj, ne Ema! U redu je sad. Stani. Dobro, jesi ti poludao, mogo si da ubiješ i sebe, i njega, i meni da sve. Da ti objasnim. Gde ti je voda? Boleće da umre od žeđi. Nemoj da ideš. Molim te. Kako se nama sve odesilo? Vlado, desio nam se život. Deca i... Valjda svako neka dođe u ovu fazu. Ja smo pred tim. Mislim, možemo da živimo i bez te žene. Da, ne mislim da možemo, jer da možemo... Nekako bi bilo već odavno sve drugačije. Ne znam nešto, ti više misliš. Ti izgleda... Stvarno, posle pekija možda nisi bila više na cijelu. Ja vrlo dobro znaš da ja tako ne mislim. Ništa, ja ne znam. A šta ćemo da kažemo deci?